Emisija za Beograd, pričamo dobre beogradske priče. Evo, imali ste priliku da čujete jednu, pa i potresnu svakako, dakle, beogradsku priču, ali svako od nas je došao od nekud ili pak potiče iz ovog grada i svako od nas ima svoju beogradsku priču. Mi ćemo pričati još jednu takvu priču u narednim minutima, ali ona danas rezultira velikim uspesima Naksi Radija i zapravo, dakle, nekako proširenjem ove stanice i velikim poduhvatima koje Maja Raković danas čini u Beogradu i u drugim gradovima naše zemlje. Ona je naš gost danas u emisiji za Beograd. Dobar dan, Majo. Dobar dan. Zapravo, ovaj prethodni razgovor vas je inspirisao, slušali ste ga i zapravo ste rekli da vas je podsjetio na vašu porodicu i na vaše korene na neki način. Da, priča me podsjetila jako na moju mamu i na njene priče. Moja mama je rođena Beograđanka koja je živjela u Krunskoj ulici i jako volila i Beograd i svoju ulicu. I pošto je to bilo pred rat, onda su njene priče uvek bile o njenom društvu, o šetnjama po Kalemegdanu i naravno priče o Mirjam. One su bile mlade i gledali su Mirjam kako se ona oblači, kako se šire nosi i one su negde uvek trčale za njom da vide kako to izgleda, biti prava beogradska dama. Eto, mama je imala i tu mogućnost da upozna jednu Desanku Maksimović. Mama je imala uvek mnogo zanimljivih priča o Beogradu, naravno i onih tužnih i strašnih kada je počelo bombardovanje Beograda i o svemu tome je ona umela da priča, ali i o svojoj prvoj ljubavi koja se desila baš negde u to vreme. Ali ja moram da vam kažem da je uvek bilo zanimljivo sa mojom mamom pričati, jer ona nikada nije usvojila nova imena, a sada stara Ulica. Imena ulice. I onda ja Uvek je sada Krunska sebe... bila Krunska, ne Proletarske Tako brigade je. I onda kasnije. kad kaže idemo u Aleksandrovu, ja kažem mama nije Aleksandrovu, to je Bulevar Revolucije. I uvek sam je nekako tako ispravljala stalno, a ona govora, ma dobro, ja to kažem Aleksandrova i tako. E sad ja sebe uhvatim mnogo puta kada kažem, ne znam, idemo u ulicu Narodnog fronta, op, nije Narodnog fronta, nego Kraljice Kraljice Natalije, Natalije. da. Eto, ja sam se 1. januara tu rodila u Kraljice Natalije, odnosno u Narodnog fronta, pošto ja pričam po onom starom ili tada novom. I eto, Beograd je moj grad, ja Beograd volim jako i nekih 13 godina nisam živjela u Beogradu, imala sam neko divno detinjstvo u Sarajevu, ali rodila sam se ovde i vratila sam se ovde baš u trenutku tih nekih prvih izlazaka 13 godina. I za mene je Beograd otvorio vrata matineom u Cepelinu, to je bio najpoznatija diskoteka, sasvim sigurno disco klub tih vremena. Tako da sam ja odlazila na matine u Cepelin, tako sam upoznavala društvo. Posle toga na Filozofskom fakultetu za nas je glavna bila, glavno mesto je bio pevac, tu smo se okupljali, sedeli i Koji je kasnije pričali. bio, da, Da, svakako. to je bilo zanimljivo, naravno, pogotovo uveče pevac Bašta, to nije moglo da se naravno i pre ispita, posle ispita, a nekada smo se ispitivali i tako pričali neke ozbiljne priče o ozbiljnim filozofima u restoranu Majestic, jer tu je bilo jako zgodno, znate, tako su bili postavljeni oni puževi da smo mogli da sedimo i da raspravljamo o interesantnim stvarima i da se spremamo praktično za naše ispite. Bilo je tu zanimljivo i videti mnoge pisce koji su dolazili i značajne ljude. Beograd je za mene bio mnogo i ušće, jer sam završila 10. gimnaziju i na Novom Beogradu sam odrasla i jako volim Novi Beograd. I onda smo jako često šetali po ušću, uvek smo nosili gitare, to su bile 80. godine kada je to bilo jako moderno i nekako smo svi svirali gitaru i onda bi sedeli negde na ušću, svirali i onaj muzej savremene umetnosti, bilo je mesto koje smo najčešće posećivali i voleli. I dan danas ja kada prolazim tuda uvek nekako gledam kada će ga završiti, jer to je za mene bio najlepši muzej u gradu. Beograd je za mene Skadarlije, jer Skadarlije je bila interesantna, pogotovo leti, šetati Skadarlijom. Ja posle već malo kad smo bili stariji, onda smo i sedeli u Skadarliji, pa smo nekada, ja sam naročito volila da budem u Zlatnom bokalu, tako se zvao I danas se zove restoran, tako, da. jeste, Miša Brčin je tu najlepše svirao i naravno onda se posle uvek išlo na te čuvene lepinje sa gulašom Iznad koje malo su gore. iznad, ne znam da li to još uvek postoji, Postoji, ali da. To je bio ceo ritual, nama je Jest. bilo Zato se jako i išlo, lepo. mnogi su čak i samo zbog toga išli na Jest. Skadarliju, Posle da. je bilo interesantno u Beogradu kako su se ti disko klubovi pomerili na drugu stranu, pa negde sam ja bila na kraju gimnazije kada su oni bili uglavnom
u Resniku, ti čuveni Cvetni breg, Gaj i tako. Pa se onda uvek išlo recimo u pizzeriju Tiffany koja je bila na vrh Vojvode Stepe, odakle se posle izlazilo u noćni život. A Beograd je bio uvek zanimljiv i mnogo lepih stvari se uvek dešavalo u Beogradu, to ste bili uvek na mesto događanja, festovi, ja to nikad neću zaboraviti. Znači, velika svetska imena. Najposećenija mesta i onda se sećam, trebalo je samo imati malo neku vezicu, jel da, naše društvo je već radilo u to vreme na vratima i tako, pa da nas puste, da vidimo ovaj i onaj film. Zamislite kakva je to želja bila da uđete, da vidite i često je bilo to toliko prepuno da smo svi sedeli na stepenicama, isto tako i u pozorištima. Pozorišta su bila prepuna, a mi smo volili posle tih pozorišnih predstava i bioskopskih da odemo pogotovo u srpsku kafanu i Vidinac, to su bilo onako čuveno mesto također, da se lepo ispriča o svemu tome i tako. I onda kada sada slušamo vašu priču, onda nekako i ne čudi to što Naksi radio danas izgleda tako kako izgleda, odnosno zvuči, i kada kažete i Beograd i Sarajevo, je li to negde također odredilo i vaš muzički ukus i različite pesme koje se danas slušaju, a zaboravili smo na njih? Jeste, jer kako ste zavolili muziku i radio? Posle svih tih izlazaka, posle svih tih, ne znam, predavanja, tribina, svega toga što sam pratila i bila u gradu onako baš prava, ja bih otišla kući i u svojoj sobici u bloku 22, onda na Novom Beogradu, ja bih slušala muziku i slušala radije. I to je bilo to. Ja sam u stvari strašno još tada želala i volela radio i razmišljala koje bi ja pesme poštovala tada. Tad sam imala neki 13-14 godina i ta želja je stvarno sve više i više rasla i eto jednog trenutka kad sam ja bila negde u 30. godinama ona se ispunila i onda sam ja mogla da uređujem radio. A eto, mislila sam da mogu da osetim taj duh Beograda, da mogu da osetim koje pesme ljudi vole. I eto, izgleda da sam zaista negde mogla da osetim taj Beograd. Ja sam i živela sa tom muzikom 80. godina. To su sve bila zaista velika društva u to vreme na te čuvene beogradske žurke. Dolazili su Vlada Divljan, Idoli, Električni orgazam, sve ono što je posle bila naša prava priča i što vi možete da čujete danas i na Naksi radiju. I kasnije su dolazili kod vas u vaše emisije, čuvano Moj 50 i birali svoje pesme. E sada Naksi radiju, dakle, na neki način danas je poseban jedan dan za vas jer proširuje svoje, hajde da kažemo, dejstvo, odnosno dakle, sada postaje nekako nacionalni. Jeste, dobro. Jutro smo postali, u 7 jutra smo postali nacionalni, nacionalna mreža Naksi radio ili Naksi nacional, kako ga mi nazivamo, danas je počeo. Dakle, to je jedan veliki projekat, trudili smo se celo leto i pre toga da sve to funkcioniše odlično i zaista funkcioniše. Naime, u 30 gradova, to je nekih 5 miliona stanovnika, sluša se Naksi radio. Ali Naksi radio koja ima i lokalnu sadržinu, jer praktično Naksi nacionalu su sve najbolje radio stanice iz gradova Srbije. Pa sada ne nabrajam sve, ali tu je znači od Novog Sada, Niša, Kragujevca, Kraljeva, dakle, Subotice, svi gradovi veliki su tu. Zaječar, Negotin, Bor, dakle, mi smo povezali Užice, Zlatibor, sve sa Beogradom i sada je to jedna lepa priča u kojoj možete da prepoznate taj Naksi zvuk, Naksi muziku, Naksi informativu, naše vesti koje idu tamo, Mojih 50, naravno, Veče uz Dejana Avramovića, ali gde imate i lokalni sadržaj i gde, znači, ti ljudi na radijima iz tih gradova Srbije daju svoju priču svog grada, jer to je zapravo ono što ljudi žele, da čuju šta se dešava kod njih i tako. To je jedan jako fini miks, jako lepo sadejstvo. To je zapravo jedna velika, moderna mreža, a ja ću vam reći sada da je to najveća mreža u Srbiji i to je radijska mreža i to je naš veliki ponos. Eto, počinjemo, danas smo počeli, sutra promovišemo u Radisson Blue, očekujemo također mnogo zvezda, pevača, naših kolega novinara, očekujemo mnogo naših prijatelja i to će biti mesto gde ćemo eto promovisati i naravno očekujemo urednike iz svih radiostanica koji pripravljaju
pripadaju Naksi Nacional. To je lepo gajiti prijateljstvo sa kolegama. I još da nekako zaključimo ovu našu beogradsku priču, Majo, sa vaša omiljena tri mesta u ovom gradu. Kada kažete Beograd, koje su prve tri asocijacije kada govorimo o delovima grada? Mada ste vi dosta toga kroz ovaj razgovor i intervju rekli, ali koje mesta zauzimaju prva tri? Paušće, Kalemegdan i Skadarlija. I stopa. Beograđanka prava. Hvala puno, Majo, puno sreće u daljem radu i u poduhvatima Naksi Radija. Hvala puno. Nastavljamo.